Filip Car besramno obrisao pod sa Marinkovićevom. U toku je emisija Pitanja gledalaca, naredno pitanje je bilo za Milana Jankovića Čorbu. Zašto pokrivaš Maju, kada znaš da te gleda? Da li ponovo imaš nameru da se viđeš sa njom nakon zadruge? Pročitala je Ivana pitanje. Ne obraćam pažnju na nju, nemam nikakve namere da se viđem sa njom nakon realitija. Zadrugari sami vide da me gleda, ja se time ne bavim. Napravio sam dve greške što se tiče Maje i nemam nameru više da grešim, odgovorio je Čorba. Složila bih se sa njim jedino to što je rekao da je greška. Nisam videla njegove poglede niti ja njemu upućujem. Ne osjećam negativnu energiju sa njegove strane, dodala je Maja. Indirektno je rekao da gledaš u njega, dodao je Car. Drugačije sam to shvatila, ja ne gledam direktno, možda nekada slučajno, ali ciljano ne. Oni će uvek pričati i zato se ne opterećujem. Jasno mi je da ljudi imaju namere da kvare moj i Filipov odnos, rekla je Maja. Kada si bila sa njim u vezi, da li si i njemu postavljala pravila? Pitala je Ivana. Ne, jer mi nije dao povoda, odgovorila je Maja. Maja je glupava, to je njen problem, rekao je Car. Mene kod Maje ne nervira toliko ljubomora koliko glupost. Ništa ne kapira, glupava je. Postoje neke stvari koje sam joj priznao, rekao sam joj da ću ispraviti greške. Ne znam kako može da mi ne veruje ako sam u svemu bio iskren, ubacio se Car. On mnoge ljude stavlja ispred mene, koje su mnogo gore od mene, ali neću da spominjem koga, navela je Maja. Reći ću ja, misli na Viktoriju, dodao je Car. Rekao je da bi bio sa mnom da nije sa Majom, rekla je Viki. Situacija je bila grozna, jer ona mene vređa, a on nju brani, vikala je Maja. Ovaj čovek te je najstrašnije izvređao, rekao je Car Maji. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.